Je dva puta ili... Veći, kaže, nek što je bio. Dva puta ga je uzelo. Poštovani gledaoci, dobroveče. Situacija u Jugoslaviji se dramatizuje iz dana u dan. Po jednima ona ulazi u svoju završnu fazu, a po drugima ovo je samo uvod za nove ratne operacije. I jedni i drugi aludiraju na rezoluciju Ujedinjenih nacija o slanju plavih šljemova u našu zemlju. A plavi šljemovi su, kao što znamo, velika enigma za sve naše radne ljude i građane. Zbog toga smo u studio pozvali jednog od najboljih vojno-političkih komentatora, gospodina Zgembu Adislića, da nam odgovori na jedno konkretno pitanje. Šta je to i kako izgleda kada snage Ujedinjenih nacija, popularno nazvane plavi šljemovi, dođu u neku zemlju kao što je Jugoslavija? Pazi lijevo, jedno ga desno, gore, spuštaj. Je spustio, jesam. I ja bi regi da bi da du da bi da bi dam pam pam pam. Ti ja du da di da di pi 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 pi. Često pricno. Pi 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 pi. Često pricno. Pi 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 pi. Pa ba di du di du da di da di du dam pam pam pa. E, sto, meni kaj rekao, jesam. Tu sam te čekao. Ja ba vaga vaga da ga baj vaj vaga da ma vaga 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 da ga bag bogu begi vegi vengi vegi vadi. Vadi kaže, evo kaj ide gore, ide dole, ide gore, ide dole, ide gore. Čuk, nišam dobro, kaj je, miriši, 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 dobro. Primljeno, kupljeno, u redu je kupljeno. Kupljeno, prodaj odmah, prodaj! Usade Rmpaleoliki, čija majka nije prodavala pivske boce? Isto kaj me neko, moja majka je kaj je 4 konzere izvrnula, 4, ajde vidimo, on izvrče, ajde kaj vadi, ne može, ne može, a kako je majka mogla, može, ajde vadi, vadi majka, izvrnula, ha, e kaj je, gledaj sad kroz nju, ovako, ne vidim ništa, ne vidim, pa ćeš vidit, naopak se okrenuo, dolga je, dolga je. Jao, kaže, kako su maleni, to je sad potpuno drugačije. Te je potpuno drugačije, potpuno drugačije. Ovo imitira ovaj njega. Što ga, kaže, imitiraš, momčino, što ga, momčino, imitiraš. Jeni mene, jeni mene. E, kaže, dobro, kaže, ti vamo, ti tamo. Sukob odozdo, vraćaj i kaže, da vidimo sada koliko puta ćete unatoč svemu da polemizirate. Poštovani gledalci, kao što vidite, vrlo jasno i vrlo slikovito. A naš sljedeći prilog govori o nečem sličnom. Ivo Šahbaza! Ivo Šahbaza! Šahba! Ustaj! Ustaj! Šahbaza, dobar dan. Ne znam, staj. Ode, sjedaj sada. Dobro smo, prosto. Sjedi sad, dobro je. Mogu nas i obadvojicu sad, žik, mogu nas i obadvojicu, žik, žik. Šta je, mogu obadvojicu? Ma obadvo, Šahbaz. Ja? Ne znaš ti Šahbaz? Ne znam. On ti je komačija guza, on ti je komačija guza.